Zbog velike krize avionske industrije u celom svetu, početna cena za prodaju jata biće najverovatnije manja od 150 miliona evra koliko je ranije određeno. U sindikatu našeg avioprevoznika veruju da svako dalje odlaganje privatizacije može da bude pogubno za poslovanje i konkurentnost kompanije. Samo zbog cene kerozina jato su ove godine troškovi veće za oko 20 miliona evra. Pošto je to problem sa kojim se suočavaju ostale aviokompanije u svetu, generalni direktor Saša Vlajsavljević smatra da ne bi trebalo više da se čeka, već da kompaniju treba prodati. Sa ovom cenom kerozina na svetskom tržištu, koja je ono u zadnjih 12 meseci preko 100% veća, sve aviokompanije će imati velike probleme u aviosaobraćaju i ostaće samo najjači. Zbog toga kažem, limitiran je broj kompanija koje su u ovom trenutku spremne da ulažu neke druge kompanije zato što imaju svoje probleme. Tender za prodaju domaće aviokompanije trebalo je da bude raspisan na proleće. Međutim, privatizacija je odložena, a novi tender trebalo bi da bude raspisan krajem jula. I u sindikatu IATA smatraju da svako dalje odlaganje smanjuje i broj zainteresovanih kupaca. Ako vi nešto ne odradite na vreme i čak i oni koji su zainteresovani, ozbiljno zainteresovani za neku privatizaciju, žele da ulože i da uđu u taj tender, a vi svojim postupcima, otezanjem i odugovlačenjem, kao što se desilo u poziciji IATA, jednostavno ljudi gube interes. Kao kompanije koje su bile zainteresovane za JAT najčešće su pominjene ruski Aeroflot i islandski avioprevoznik Islanden. Imena ostalih potencijalnih kupaca ni danas nisu poznata. Te kompanije su, kako nam je rečeno u JAT-u, tražile diskreciju.